Istraživanja su pokazala da mnogo mladih smatra kako nema konkretne veštine potrebne za rad u struci. Sa druge strane, poslodavcima su neophodni radnici sa više praktičnih nego teorijskih znanja. Direktorka USAID-a Azra El Abd kaže da se širom sveta kompanije bore da nađu ljude sa pravim veštinama, a škole nastoje da usklade obrazovni program sa potrebama poslodavaca. U projektu kojim je obuhvaćeno i Vranje radi se na ovom problemu. Kod nas je praksa da unutar firme edukujemo svoje radnike. Iako zapošljavamo i radnike sa iskustvom, najbolji su oni koji rastu u samoj fabrici i njihova energija je neophodna. Direktor Hemijsko-tehnološke škole Nenad Mišić kaže da će za sada samo maturanti tekstilnog smera biti na praksi u Geoksu. Ipak, očekuje proširenje saradnje. Ovo je prilika da đaci koji budu završili i kožarstvo i tekstilstvo, oni su pristali da zaposliće i đake koji završe tekstilstvo, jer oni isto znaju da šiju. Jeste tekstil, ali ima tamo i šivenje tekstila, kad je u pitanju tehnologija kože, oko postav i ostalo. A verovatno će i neki od njih brzo i lako da se preorijentišu na šivenje kože. Partneri USAID-u u ovom projektu su predstavnici Kancelarije za mlade i Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj Vranja. Oni su obučavani da povežu stručne škole sa poslodavcima. Nekada je u našoj državi važilo ono roditeljsko pravilo uči školu da ne radiš, a ne uči školu da radiš. Dakle, definitivno moram da promenim onako smisao razmišljenja u glavi da onaj ko ide da negde nešto nauči i da dođe do nekog papira i do nekog zvanja, da mu to sutradan treba pre svega da služi lično njemu kao nekakav zanat i nekako znanje da zaradi za sebe u građanskom društvu. Gradonačelnik je dodao da očekuje da se ova saradnja proširi i na ostale stručne škole i kompanije kako bi se mladima odavde što pre otvorili putevi do posla.